ważną. Uwaga. Ja są tenis. Dobra. Cóż, to jest odobił. Zapominasz tą grą. Dobra, pan go poskurzył. Ja sam. Mało te zagrebla. Mało okej. No, co tam? Ale ja, Karol, dobro doszli na Jumbus kanał. Z wami ja, Gloria Berger i... Elizabeth i brat Denis do mnie. Uglavnom. Uglavnom. Za danas smo pripremili jedan super ultra cringy video, zato što ćemo komentirati i prikazati neke od najneugodnijih situacija u kojima se možemo naći i za koje vjerujemo da ste se vi vrlo vjerojatno našli u njima ili ćete se kasat naći. Budite sigurni u to. Tako je. A prije sveg... Pozdravite Teo! Ja bi mogao zatvoriti prozor. Subscribe-ite se na Jumbus kanal. Ako ovaj video skupi 15.000 lajkova... To ćemo napraviti. Vrlo vjerojatno ćemo napraviti cringy situacije, užasno neugodne situacije, broj 2. Jumbus, Jumbus, Jumbus. Ovo je tako, ovo je što je samo po sebi cringy, užasno. Sad idemo na intro. Znači, prvo znate onu situaciju kad se kreneš s nekim pozdraviti pa ne ispadne baš kako je bilo planirano. Hey. A ti si, Gloria, kuća stara! Druga situacija je isto vezana uz upoznavanje, ali kad te odluči zeznog glas. Ja sam Gloria. Ja sam Denis! Zezno, skok! I treća situacija je kad poraviš, zaboravila sam sad zbog tebe. I treća situacija je kad sretaš nekoga i ne možeš se sjetiti kako se zove. Ej! Kašalj u najneugodnijoj situaciji. Najnezgodnijoj. Najnezgodnijoj situaciji. I vi ne možete prestati kašljat, kašljat i kašljat. Ono kad želiš biti komičar, kreneš pričat vic i sve se na kraju pretvori u priču koja nema ni glavu ni rep. Znaš šta, čuo sam odličan vic. Znači ovako ti ide. Išla ti je plavuša u dućan i onda kad je ulazila pisalo je na vratima Guci, ona je gurnula i... Ne, samo malo. Teta prodavačica joj je rekla... Koje? Je ono bilo dobro? I za kraj ona situacija kad... Ona situacija... Kad? Gloria, vrijeme je za... Škakljanje! Šta? Nisam! Krivo si čula, nisam ja! Nisam ja! Jesam. I da, ako vas zagrebe gru, možete uzeti isla pastile i da, pjačete po slavuj. Koslavu! Okej, okay, dobro, možda ne... Stop! Možda nećete pjat kao slavuj, ali će grlo definitivno biti bolje. To bi bilo to, ljudi, vidimo se drugi put, ne zabrajte se. Jastuk. Aha, subscriber! I vidimo se drugi put. Ćao!